dobrodošli u Vakinu kuhinju. Danas spremamo pohovani patlidžan. Ako volite ovo jelo, a vi ostanite sa bakom da vidite kako ona to radi u svojoj kuhinji. Dobar vam dan. Nalazite se na kanalu Vakine kuhinje. I od danas ćemo napraviti jedan lagan recept da se i baka malo odmori od te zimnjice, da nešto prikažemo što se jako brzo pravi. Plavi patlidžan. Kako ispohovati plavi patlidžan? Pre nego što vam pokažem i kažem kako se to radi, reći ćemo nešto o sponzoru. Naše zrno, brašno od odabrano visoko kvalitetni sorti pšenice, lako obradivo, snežno bele boje, dobro narasta, snežno pahuljno i prave se kore pite, fina pecija, mekike itd. Eto, to smo znači pomenuli njih, jer su oni sponzori Bakinog kanala i zaista su izvaredni, brašno im je izvaredno. Šta će nam biti potrebno? Jedan veliki, veći plavi patlidžan koga ćemo očistiti, znači uljuštiti, iseći i svaku ovu ovako na tanke i svaku ovu posoliti. Onda to trebalo stoji jedno 20 minuta, da ono, evo vidite kako pusti vodu, znači to ćemo sad oceniti. Zatim potrebno nam je brašno, jedno dva jaja, oprezne, soli i normalno ulja koga ja nisam stavila, ali eto, znači ide i ulje. Eto, šta ćemo sad raditi, da je najprije da idemo da ocedimo ovaj njegov sok, pogledajte kako on lepo i sad je fino, to mekano može fino da se, može fino da se pohobije. Evo tu ćemo, znači u jedan tanjir smo sipali brašno, u jedan ćemo sipati prezle. Izlupat ćemo dva jaja i žica. Pogledajte, abrakadabra, koja je ovo žica lepa. Ona žica stara, koja je ostala od moje mame, ona je zakačena tamo kao trofej u špajzu, a evo je nova zamenica, ovo mi je žica visokog napona. Pogledajte što je dobro. Ta žičica mi je opasna. Znači, jaja ćemo prvo izmučiti. Baš je slatka. Kao rođena ovako za neke male slačice, nježna, fina. Ali može mnogo da izdrži kašu. Ovako male žene, one su mnogo jače od visokih žena. To tako kaže. Pa i ova mala žičica je mnogo jača nego ona velika. Idemo sad. Znači, ovo smo ovo sada to malo izmešamo. Eto, prvo znači stavljamo u brašno. Dobro pritisnemo. U jaja. Ćemo u prezli. To imamo sad tu još po jedno. I eto. Znači, kad smo to sad sve fino završili, sad ćemo da idemo to da ispohujemo. Evo, ja mislim da nam se sad to ugrelo. Jeste.
ima 4 ili 5. Tako možemo ovo da uguramo. Eto tako. Obavezno stavite ovaj upijajuću salveticu da kad vadite to da mora obavezno ići na salvetu da pokupi višak masnoće. Znači, izvanredno možete to eto spremiti za doručak, možete za večeru, možete i za obrok u, ovaj, u toku dana. Pa ako baš nešto na brzinu nema, ta vi to pa malo sira, pa eto, ako ima ne... Jako su ukusni ovi fileti od patlidžana, verujte to kad se ispuhuje pa onako se fino secka sa nožem i ljuškom, kao kad jedete pohono, na primjer, filete bijelog mesa, pilećeg, a ovo, jeste, meni je ovo još lepše, zaista. Plavi patlidžan je jako, jako ukusan. Gotovo, ovo nosimo napolje. Aha. Eto ga, gotovo, ovo nosimo napolje. Evo, naš današnji brzi recept je gotov. Evo vidite, ja vam predlažem da ovako servirate i eto dobijete jedan izvanredan obrok. Da li ćete to doručak, ručak ili večeru, eto kako. Ja eto zateklo se malo i piletine pa sam stavila neko parče. Znači malo sira, eto paradajza i taj pohon plavi patlidžan i izvanredan obrok. Da vidimo ko je jutros bio, odnosno da bome jutros bio najbrži. Bila je Marizela. Marizela, jedna lepa, mlada domaćica, odnosno jedna lepa, ili da mogu je čak i nazvati devojkom, ona tako i izgleda. Ima svoju stranicu na Facebooku, inače fenomenalno sprema kolače, torte izvanredne i možete i posjetiti na njenoj stranici na Facebooku, vidjet ćete kako ona ima stvarno fenomenalno fenomenalne deserte tamo postavljene, a vidim ima i tu i krofni i svega i svačeg. Eto, Marizela, hvala ti što se družiš poprilično dugo već sa nama, baka te puno pozdravlja, hvala ti na tvojim divnim komentarima i nadam se da ćeš i dalje ostati sa nama i eto, praviti nam društvo i ostavljati svoje lepe komentariće. Drugi je bila Sace ili Sace ili Bojana. Bojanu smo već pominjali.
Bojana je poprilično dugo već na kanalu Bakanje kuhinje. Bojana, hvala i tebi, dušo moja, što se družiš sa bakom. Vidjela sam da ti se sviđaju bakinji recepti, pa eto, ostani sa nama, posećuj naše žurke koje se organizuju svake subote. Piši nam lepe komentare i svoje doživljaje i mi ćemo, mi te svi prihvatamo u svoj zagrljaj kao i baka najviše. Ljubim te puno. Eto, to su bili pozdravi onih koji su bili prvi. Ne znam ko je bio posle toga, jer ja imam, imala sam jako puno posla, tako da nisam ni pazila, ali sam zato ove dve zabeležila. Šta da kažem sad o receptu? Nadam se da će vam se recept dopasti. Ako vam se recept dopao, a vi kliknite na prati me, tamo ono crveno malo pravougaoniče, znači kliknite na prati me i evo sutra ćete već znati koji recept izlazi na Bakinom kanalu. Lajkujte, šerujte i pišite bake komentare. Pišite mi da li ste ovo pravili, da li vam je porodica zadovoljna, da vam je muž zadovoljan i da li su vam deca vola. Posjetite me na Facebook stranici Bakina kuhinja, domaći video recepti, pa hajde i tamo da se družimo, stalno vas pozivam da dođete, pa dođite, eto. Posjećujte te žurke koje organizujemo svake nedelje i normalno preko nedelje posjećujte bakine recepte i pišite. Do sutra, dragi moji, baka vas puno pozdravlja, želim vam puno zdravlja, sreće, ljubavi i budite mi srećni, zdravi i veseli. Ljubim vas, baka, do neba. Živjeli, dragi moji.